Red. Ja sam Okura. Ja sam Plavša. Ja sam Plavšin Mamak. Ja sam Denzel Washington. Ja sam kreativan. Ja sam iz Baške Krupe. Ja sam zaljubljen. Ja sam neodlučna, a možda i nisam. Ja sam... glada. Ja tek usto. Ja sam mlad. Ja sam ostali. Ja sam domaćica. Ja sam potpuno trijezan. Ja sam dobitnik zlatne kaške. Ja sam pčela. Ja sam pjevačica. A ja sam iza kamere.